Sinko, ne da se zamari. Nema šta se plaša. Nismo gazda u našoj kući. Niko nas ne pita šta odluči Nemačka i Amerika, to je to. Ništa bolje ne može da bude. Mrze nas mnogo, sinko. Ništa ne može da bude bolje. Da potpišeš šta hoćeš, ne vredi si. Pa, ja sam da se ne potpišem. Ja mogu da komentarišem. Prethodna vlada nije ništa uradila. Ova sada nešto pokušava, da će da uradu, ali pošto koliko vidim da nema ništa od toga, ne znam šta da kažem. Ne znam. Kosovo uvijek je bilo naše i da li će biti naše, ne znam. Ja se nadam da će da uspu nešto, ba. Pa kakav komentar, isti je kao i naših ovih vladara. Jedno. Pa nema tu bolje gore, to je stanje tako, pa sad vidjet će se ovo do kraja. Još je ostalo malo vremena da se to reši ovako i onako. Ishod na kraju, pa ja mislim da će to ipak da reše. Jer u interesu je i Evrope, i Prištine, i Beograda, da se to reši, i Amerike. Upravo Amerika će da odluči o tom. Pregovori će da budu i mislim uspešno za našu vladu i za ovi što predstavljaju nas. Dobar tim, rad u korist Srbije i to je to. Pa ja bi da bude okej sve na nivou, ali kako se na kraju dogovore svi. Ništa drugo ne bi znala da kažem. Ja volim da bude sve u redu, kao i svi ostali. Nisam upoznat da su propali, a propašće sve i država je propala. Šta ima da pričam o tome? Ja sam živio kad se dobro živilo i sad živim kad se loše živi, baš me briga. Neću mnogo da se sekiram oko toga. A šta ste vi očekivali? Ja mislim da ipak treba da idemo u Evropu, da ostavimo Kosovo. Sine, ne znam, pravo da ti kažem šta, koliko se čuje da je to prodat. Sad šta će ovi naši da urade sutra, preksur, kad idu, vidjet ćemo. Ne znam ja to, da ti kažem, to ja se ne razumijem u to uopšte. Iskreno ti kažem. Pa, Kosovo je naše, šta bilo i mora da stane. I sad borit ćemo se da ga ne damo. Pregovori koji su opali u Briselu su negativni. Drugo, šta možemo drugo da očekujemo? Amerikanci štite Kosovo. I zašto treba da idemo u Evropsku uniju? 50% naroda nam trpi gladno. Ne treba nam Evropska unija. Drugo, nema tu, zna se da je to srpska matica, dole Kosovo bilo cara Dušan, njegova prestonica. Ja ne znam, naša vlada ne sme to ni da pokaže tamo. Tamo su naši kraljevi živjeli. Zašto sad? Da pomenite, da se obrate jedinim nacijama i da raščite pojmove. Treba da izginemo i gotovo. Kad smo ratovali s Turcima, koliko je bilo Turaka, koliko je izginulo tamo, više ne rasi ništa, samo ni crveni božuri na Kosovom polju. To niko ne vidi. Amerikanci oni samo da otnu, pa ne može da otneti meni moje, što je moje. A šta da kažem? Propali su pregovori. Šta ja znam? Ja sam običan čovjek i ne mogu tu da pričam. A svašta bi rekao. Pa ja mislim da nisu propali, oni najavljuju još jednu rundu razgovora, pa ćemo da vidimo konačno šta će da bude. Pa nisam ja nekakav komentator, ali rekao bih da kogod je ucenjivo Srbiju nije dobro prošlo. Retko kada Srbija prihvatila ultimatuma. Ja znam da će Kosovo verovatno biti dato u ruke od ovih naših takozvanih prijatelja, da to bude samostalna država. Ali Kosovo je za Srbiju isto što Izrael za Jevreje i ono će jednog dana biti ponovo u Srbiji. A ovako možemo da se opiremo, možemo da se ne opiremo, treba sačuvati svoj obraz. A to što su ponudili iz Ženeve, to što su podelili stranstva, to je samo dokaz da mi nismo pregovarali sa Albancima, sa Šiptarima tamo, nego sa Evropom i sa svetom preko njih.
I nemoj da se oni zavaravaju će imati svoju zemlju. Biće to nečija druga zemlja, a oni će misliti da je svoja. Srbija mora da ima ponos, a on najčešće košta. Gledate vesti televizije D.